Poštovani gledalci, dobroveče. Evo i drugog susreta Nikola Lacković i Miodraga Lutovca. Ako ste bili sa nama sinoć, a verujem da jeste, videli ste kako se ta partija završila. Za sada je u prednosti Nikola, ali Miodra i ja smo se dogovorili da to ne mora ništa da znači. Mada nije zanemarljiva 80. Nije zanemarljiva razlika, ali verujem da ćete se vi potruditi da je ako ništa drugo bar smanjite, a naravno da je cilj da je prestignete. Dobro, odmorili ste se? Sve vam je jasno, nema potrebe da objašnjavamo, samo ima potrebe da se igramo i da se ti poeni nižu. Dobroveče i vama, Nikola. Dobroveče. I vi ste se odmorili. Također, igramo kao da je 0-0. Što bi rekao jedan veliki trener, 2-0 je najopasniji rezultat, tako da idemo polako. Dobro, upravo ste. Onda i da krenemo polako, može? Može. A to znači da ćemo naravno početi od naše slagalice. I da vidimo prva slova. Za njih je večeras zadužen Miodrag. Izvolite. Stop. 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 Eza. Stop. Anja. Stop. Ena. Stop. Še. Stop. Pđa. Stop. Ura. Vreme. Miodraže, kako počinjete ovu slagalicu? Koliko je slova u prvoj reči? Osam, nije loše. Nikola? 10. Izvolite. Unapređenje. Vaše? Razuđene. I naše je unapređenje. Odlično, Nikola. Lep početak. Kada vidimo nastavak, najprej da vidimo slova. Ajmo. Stop, stop, stop. T-A-R. Stop, stop, stop. N-E-I. Stop. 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 B-N-Ž. Stop. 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 O, I, T. Vreme. Sada, Nikola, počinjemo od vas. Broj slova u drugoj reči. Puta samo 6. 6. Kako je kod vas, Miodraže? 7. Izvolite. Traženi. Vaše? Brižno. Prihvatamo traženi. Naše je betonirati i sadrži 10 slova. Sada počinje igra Moj broj. Izvolite, Miodraže, da vidimo vaš broj. Stop. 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 121. Stop. Evo koje ćete brojeve koristiti. 93. Stop. 99. Stop. 15. Stop. 75. Vreme.
Da li ste došli do tačnog rješenja? Da. Jeste? Vi, Nikola? Takođe. Slušamo Miodragov postupak. 3 puta 15 plus 75 plus 9 podeljeno sa 9. Pogledajte kako se poeni niž. Da vidimo kako je računao kompjuter. 75 podeljeno sa 3 plus 15 plus 9 puta 9. Prelazimo na drugi deo ove igre. Nikola će sada odabrati svoj broj. Stop, stop, stop. I to je broj 341. Stop, stop. Evo i ostalih stop. Brojeva. 9, 6. Stop. 4, 6. Stop. 20. Stop. 75. Vreme. Nikola, pretpostavljam da je tačan broj tu. Tačan. Kako je kod vas Miodraže? 75. Izvolite, Nikola. 4 puta otvorena zagrada, 75 plus 6, zatvorena zagrada, plus 20, minus 9, plus 6. To je to. I da vidimo kako je računao kompjuter. 75 plus 20 puta u zagradi 4 plus 9, zatvorena zagrada, plus 6. Miodrag i Nikola, nastavit će da se kupljuje poene i tokom igre korek po korek. Može biti bela. Smrt. Ne, Nikola, vi što kažete? Ciganka. Nije. Može biti masna. Dalje. Probajte. Dalje. Motiv je serije sa Reese Witherspoon i Nicole Kidman. Dalje. Dva puta u naslovu serijinog dela. Šta bi moglo biti? Dalje. Laž. Ne. U pesmi Dina Merlina je sve. Laž. Morate se javiti? Laž. Laž, tako je. Evo preostala dva. Čitano unazad je peščana morska obala i kažu da su u nje kratke noge. To je laž. E sad, kad je reč o ovom prvom koraku, takozvane bele laži su prećutkivanje istine da neko ne bi bio povređen. Postoji serija Nevine laži, Laža i Paralaža. To je ono na što je mislio Nikola. I pesma Sve je laž, to je ono na što ste vi mislili, Miodraže. I žal, to dobijamo kad čitamo ovu reč unazad. I evo kako počinjemo drugi deo igre Korak po korak. U naslovu Zolinog romana to je čovek. Emil. Ne, Miodraže. Da. U španskom filmu ima svoj dan. Nana. Ne. Dalje. Treći glasi. U imenu je hit pesme Divljih anđela. Zver. Tako je, to je zver. I da vidimo ostale korake, u množini je red u klasi Sisera, u prezimenu nemačkog tenisera, u žargonu može biti retka i krupna, u crtanom i igranom filmu je uz lepoticu, to je zver. Kada je reč o Zolinom romanu, to je čovek zver, Dan zveri, Volite to je zver, to je ona pesma, i Aleksandar Zverev. Stigli smo i do našeg skočka. Ovu igru prvi počinje Miodrag. Da vidimo prvu kombinaciju. Zvezda, zvezda, karo, karo. Jedan pogođen je na svom mestu. Karo, 3 herca. Odlično. Samo da vidimo dobar raspored ovih tačnih simbola. To je to, sjajno. Evo 15 poena za vas. Odlično. Nikola, da li ćete vi ovako brzo doći do rešenja ili brže? Nadam. Sve je moguće. Hajde da počnemo.
Naravno, herc, herc, zvezda, zvezda. Aha, znači sve uvek tako, dobro. Ovoga puta nije loše, tri pogođene od kojih samo jedan nije na svom mestu. Herc, tref, herc, zvezda. Tri pogođena ne na tačnim pozicijama. Kocka, herc, herc, kocka, herc, zvezda, herc. Dva pogođena. Zvezda, herc, zvezda, tref. To je to, sjajno. Za vas 15 poena. Odlično. A naša peta igra jesu spojnice i evo šta je zadatak u prvom delu. Da povežemo turcizme u srpskom jeziku i njihova značenja. Avaz je... Vest. Dajđa. Ujak. Jaran. Prijatelj. Vakat. Vreme. Đerdan. To je ogrlica. Balčak. Drška mača. Iliđa. Banja. Kantar. Vaga. Mufte. Besplatno. Izort. Strah. Odlično, 10 poena, sjajno. Evo drugog dela ove igre, pogledajte Nikola kao da smo znali. Valja povezati poznate ličnosti s varijantom imena Nikola i njihova glavna zanimanja. Nikola Salmagro. Teniser. Nikolo Paganini. Violinista. Niklas Bentner. Čuveni lord futbaler. Niko Rosberg. Vozač Formule 1. Nikolaj Lobačevski. Matematičar. Klaus, što je izvedeno od Nikolaus Kinski. Književnik. Nikos Kazantzakis. Književnik. Nick Cave. Glumac. Nikola Haydn. Građevinski inženjer. I Nikolaj Čaušesku. Čuveni rumunski diktator, političar. Tako je, 8 poena. Izvolite, vi mi održe Klaus Kinski. Glumac. A Nick Cave. Rock muzičar. To je to, idemo dalje. Pripremili smo 10 pitanja za igru Ko zna zna i evo kako glasi prvo. Kako je udovica u naslovu poznate operete Franca Lehara? Nije draže? Mislim da je vesela. Jeste, tako je. Da vidimo drugo. Fangla i mistrije su alatke koje se mogu vidjeti u rukama kuvara, zidara ili automehaničara. Šta kažete, nije draže? Zidar. Tako je. Otvorimo treće. Koje prezime dele Čkaljin lik u kamionđijama i naši poznati košarkaši, otac i sin? I dalje, brži mi odrag. Dalje, Čutura pa više sam. Jarić. Jarić, tako je. Dobro, otvoramo četvrto. Kako se zove jedino ostrvo na svetu čiju teritoriju čine tri nezavisne države? Indonezija, Malezija i Brunei. Mi odraže? Java. Šta vi kažete? Sumatra. Borneo je tačan odgovor. Da vidimo peto. Ilkin atentat bio je neuspeli pokušaj ubistva kog srpskog vladara 1882. godine. Istoričar mora biti brži. Kralja Milana Obrenovića. Tako je. Da vidimo novo. Tungsten, što na švedskom znači teška stena, drugo je ime za koji hemijski element? Mi odraže? Da provam Wolfram. Bravo, tako je. Evo sedmog. Na kojoj reci leži grad Užice? Nikola? Đetinja. Dobro je, idemo dalje. Naslovni junak romana Jamesa Fenimora Coopera iz 1826. godine je poslednji pripadnik kog indijanskog plemena? Mi odraže? Mohikanac. Tako je. Evo pretposlednjeg. U kojoj opštini se nalazi naselje Ečka s poznatim dvorcem Kaštel, na čijem je otvaranju 1820. godine nastupio mladi Franc Liszt? Miodrag će reći... Zrenjanin. Tako je, to je tačan odgovor. I da vidimo poslednje. U kom sportu su se proslavili Belgijanac Eddy Merckx i Francuz Bernard Hinault? Nikola? U biciklizmu. To je tačan odgovor. Lepo smanjuje ovu razliku, Miodrag, ali svoj rezultat ne da Nikola. E sad, šta će doneti asocijacije našim takmičarima? Hajte da vidimo. Počinjemo od vas.
Mjodraže. A1. Rakija. Podašljiva. Ne. A4. Zelena. Jabuka. Ne. A2. Sjaj. Trava. Trava, tako je, konačno je. Konačno. Zaborav. Ne. V4. Meso. Konačno Wimbledon. Nije. V3. Veš. Belo. Ne. B4. Bioskop. Pod V, vešalica. Nije. V2. Para. Pod V, mašina. Mašina, tako je, trava, mašina. Konačno, kosilice. Nije. B1. Umetnost. Pod B, film. Tako je. Konačno je. Šišanje. Šišanje, tako je. Treba nam kosilica, ali za šišanje. Vidite. Dobro. Šišanje trave, domaći film šišanje. Kose se može šišati mašinom, to je s mašinicom, ili makazama. Dobro. Otvaramo sada drugu asocijaciju. Zapravo za to je zadužen Nikola. Izvolite. V4. Crveni. Manchester United. Nije. V3. Sintagma. Trg. Tako je. Čite pravo. Konačno Republika. Nije. A4. Stoka. Poda fond. Nije. A3. Digitalna. Poda vaga. Vaga, tako je. Vaga. Konačno pijaca. Tako je, odlično. Konačno je pijaca. Pijačna vaga, autopijaca, pijačni trg i novosadska najlon pijaca. Nikolu Laskovića ćemo gledati u četvrtfinalu ovog ciklusa i to zato što je sakupio 270 poena u ovim kvalifikacijama, dok je Miodrag Lutovac osvojio 208 poena. Čestitam, Nikola. Hvala. Zaista je lep uspeh i stvarno se niste dali. Držali ste se iako se Miodrag i trudio i uspevao. Protivnik je baš odigrao dobro ovu drugu partiju i prvo je bio dosta nezgodan do samog kraja. I mislim da je taj neki finiš prve partije odlučio konačan ishod. Sve najbolje Miodragu, bila mi je čast da igram protiv njega. Lepo s vaše strane. Šta kažete na ove komplimente? Hvala na komplimentima. Naravno, prvo je odlučila ovo što je rekao Nikola. Ali vam mogu reći sa ovog mesta da ta vaša borba je zaista zadivljena. I treba da bude primjer. Vidim, niste zadovoljni, ali verujte da je tako. Takav utisak ostavljate. Mislim, moglo se malo bolje, ne kažem. Nikoli svaka čast, bez obzira na moje nezadovoljstvo. I naravno, za Miodrag imamo jedan poklon na kraju. To je knjiga iz Završke kuće Prometej, Neogeo ili Neobična geografija. Pa dobro, pomoći će vam prilično onako. Zanimljivo je. Uvijek je zanimljivo da se prilisti, da se vidi čega sve ima na ovom svetu. Na ovom mestu završavamo večerašnju TV slagalicu. Pozivam vas da sutra uveče budete sa nama. Upoznat ćete novi takmičarski par, vidjet ćete nove podjednako sjajne takmičare. Nastavit ćemo da se igramo i da se zabavljamo. Tu smo za vas u 7 sati na prvom programu Radio Televizije Srbije. Svako dobro vam želim.